Bliži nam se 3. novembar, a sa njim i veče kada će publika premijerno u Štark Areni imati priliku da vidi dugo očekivani film Pokidan, koji je prvi od tri filma koji su snimljeni po motivima života naše najveće muzičke zvezde Ace Lukasa, a glavna uloga poverena je talentovanom glumcu Mladenu Sovilju, koji je tu ulogu izveo majstralno. Upriličeno je druženje sa glavnim akterima ovog dvostrukog spektakla, pa smo ih na samom početku pitali kako se osjećaju. Dobro. Mladene? Ma dobro, to je to, sve je malte nespremno, samo čekamo, to je to. Znači sve smo uradili kako treba i iščekujemo nestrpljivo treći. Vidi, imamo zbuđenja, ima i kod tebe, vratno, što čekamo. Ma naravno, čekaj još malo da se približe, znaš, da, pa ćemo... Ali čekamo negdje tu reakciju publike, na koju sam sigurno će biti sjajna. Iskreno ti kažem, ono i taj koncert posle toga, ne razmišljam toliko o koncertu, meni je film, ono sad, doduše ja sam ga odgledao, bio je sjajan, ali će mi biti, iskreno ti kažem, meni, lično meni spektakl, pošto sam film gledao, kada bude bila premijera, da gledam reakcije publike u tom trenutku, u tim nekim scenama i nekim stvarima. A moram da ti kažem da je Mladen to... Fenomenalno. Majestralno. I on, i ne samo on, nego i cela glumačka ekipa, on je ostarao briljero ili glavna uloga i sve, ali zaista je bilo, zaista su svi to odradili, i Suzana Puković koja je to majstorno sve po njenom palicom odrađeno. Nismo mogli da ne upitamo imali treme pred premijeru. Ja sam imao, ne zato što sam sumnjao nekog od njih, nego zato što sam jednostavno imao neki strah kako će sve to da ispadne. Ali na kraju kad sam odgledao film, nekad sam odgledao, posle prvih 10-15 minuta filma, kada klasično pušta, isto kao kad kreje koncert, uvek imam negde nešto, da će to da bude, kako će bude, i uvek se je posle 10 minuta ono, otpusti dizla, tako i ovdje, onda se shvatio da je to zaista nešto što će biti onako baš premeg delo. A drugi deo to ono neću ni reći. Je li možda neka scena koja ti je posebno emotivno, koji su posebno emotivno doživaju, koja ti je teško pala? Da, ima scena kada ga ostavlja žena. Jako, sjajna scena. Gde on u stvari tada shvata ne ide svu tu, kako što kaže, sjaj i beda. Sjaj i beda. Da, obe strane novčića. Da, obe strane novčića, da. I onako baš emotivna scena. Mene je to onako dirnulo, baš volim, sve se rasplakao, iskreno ti kažem. Zanimalo nas je i da li su postojale neke scene u filmu koje su za njega predstavljale izazov i teško mu je palo za snimanje. Da, pa ne znam da li bih mogao da izdvojim neki segment. Znaš, to je, mislim, najkompleksnija uloga kojom sam se bavio do sada. Po tim nekim dubinama u koje smo mi zaranjali, a i po, kako da kažem, samom gabaritu. Znaš, to je prosto 83 snimajuće dana, svaki dan, svaka scena. To je poprilično izazovno, još ima tu dosta tih tehnikalija, sviranje klavira koje sam morao da podigne na neki nivo, pa onda to lip sinkovanje. Ja sam gledao dosta filmova pre ovoga gde je Mladen igrao, gledao sam Južni vetar i gledao sam i još filmova i sad ćete reći jednu stvar. On u Južnom vetru pravi bandit. To ono ozbiljan baraba bandit, pravi film. On je u svakom filmu ono što u stvari u prirodnom životu nije, znači to je pravi glumac, znaš. Ovdje je uradio toliko scena u mom filmu za koje znam da nije stručan, razumeš? Kako si to uspeo, Mladene? Zato što je dobar glumac. Ne znam, to nam je posao, da, postoje razne metode glumačke kojima se mi služimo. Otkud znam, ja volim svoj posao. Znaš, ali vidi, stvarno neke teme za koje ja garantujem da nije odradio ih i onako, znaš, kao da je to za njega ono kao, znaš, ko bi rekao, ovo ima to, ne moguće. Mislim, znaš, u prilike, znaš što mislim, ali zaista je odradio to, sve je odradio kako treba, zaista je toliko verno i toliko, i pričao svemu, ne pričao mi o to, pa pričao o njegovim ulogama dijametralno, super, pa gledam, vidi, ja gledam sve serije, i sve serije gde on igra, gledao sam ovoga oca, ubica ovog oca, gde igra onog, gde potpuno
neka sasvim deska priča, pa onda ovo južni vetar, pa onda ovo ovde, ovo ovde. Dobro, ne moramo već o meni, hvala ti. Ali ne, moraš ga, ali ovo ovde što je odradio ovde, on je učio svira klavir, nećete verovati. Da li je upravo usavršavanje sviranja to što je Mladenu najteže palo? Pa mislim, ovo nevjerovatno, to je težak zadatak, ali kako da vam kažem, to je toliko uzbudljivo, ja sam ceo život zapravo i hteo to. Mislim, ja sam nešto malo to prebirao po tim dirkama pre, ali morao sam sad to malo da savladam ozbiljnije. Uživao sam u tome, tako da to nije stresan zadatak, mislim, bilo je tu truda mnogo i sa Suzanom smo, znaš kako, od starta smo krenuli stvarno temeljno, postavili smo neku osnovnu boju, osnovni ton ovog filma i serije koje hoćemo da radimo i znali smo da ćemo svemu da probamo da odemo do kraja i da ne zloupotrebimo zapravo to poverenje koje nam je dato, znaš, stvarno smo dali sve od sebe i upravo smo probali da istražimo sve aspekte stvaranja filma koji nas zanimaju, imali smo i slobodu. A sam Aca je za buduće gledaoce imao važnu poruku. Preporuka svim gledaocima koji će gledati film. Ono što je najbitnije da imate kao pred znanje, pre nego što uđete i počne gledati. Ne tražite Acu Lukasa u Peđi Kovaču. Da. Da, sarađen po motivima života Aca Lukasa. Ali kad završite film, sami ćete ga naći, nemojte ga tražiti tokom filma. Ne tražite ga tokom filma, ne tražite neke specifične, možda ono što Lukas ima, mada je to on odradio majstorno iz duše. Ali vam kažem, znači preporuka, ako hoćete da odgledate film kako treba, nemojte da tražite Acu Lukasa dok gledate Peđu Kovača. Gledajte film, posle filma će vam sve biti jasno. A mi pozivamo sve vas da dođete 3. novembra u Štark Arenu i uživate u večeri za pamćenje, premijeri filma Pokidan i koncertu Ace Lukasa i Folkhouse benda.